U dnevnom listu danas, od petka, 27. septembra, piše da ima 10 novih zaključaka vlade Srbije za bolje izborne uslove. I oni se tiču praktično stvari koje su najviše vezane za birački spisak. Između ostalog, naložena je i obuka matičara i zamenika matičara koji unose podatke. To je besmislica, kao i najveći deo ovih drugih 10 zaključaka. Prvo, birački spisak jeste problem u izbornom postupku, ali je on najmanji problem u celoj toj stvari. Drugo, besmisleno je da zaključcima učimo matičare i njihove pomoćnike da unose podatke u matične knjige, valjda im je to posao i zbog toga primaju platu. I ono što vlada Srbije mora da promeni do izbora, odnosno pre nego što izbori budu raspisani, to je ono što se tiče medija u Srbiji i zloupotrebe funkcija, infrastrukture, svega onoga što pre svega sada to rade iz Srpske napredne stranke, zloupotrebljavaju imovinu građana Srbije za svoje partijske interese, ne samo svaki dan, nego i u izbornom postupku. Prema tome, mediji, i to ne svi mediji, potpuno ja sam protiv toga da se bavimo time da Pink, Happy, Studio B i ovo još par okolo što liči na te televizije, da se to promeni pre izbora i da to postane profesionalno, objektivno, demokratsko. To je nemoguće. Njih treba ignorisati. To su inače stanice koje po mnogim osnovima, po postojećim zakonima treba da izgube dozvolu, bilo zato što su je dobili nelegalno, bilo zato što je koriste nelegalno. I to ćemo raditi prvi dan posle pobede na izborima. Fokus opozicije koja se bori za izborne uslove, bilo da ima ideju da bojkotuje izbore po svaku cenu ili ima ideju da izađe na te izbore ako se stvore dovoljno dobri minimalni uslovi za tako nešto, minimalni uslovi za pobedu koju možemo da ostvarimo, je da RTS, koga svi plaćamo, koga smo svi plaćali, i naši dedovi, i naši očevi, i plaćaju ga svi koji danas nešto privređuju i plaćat će i naša deca sutra, da to bude primer objektivnog novinarstva. To znači da svakog dana onaj ko gleda RTS mora da ima informaciju u dnevniku, u emisiji koja je gledana, koja je pre ili posle dnevnika. Ne mešam se u uređivačku politiku, ali informacija o tome šta misli parlamentarna opozicija, šta misli neparlamentarna opozicija, šta misle neke lokalne organizacije građana svuda po Srbiji, šta misli stručna javnost o važnim temama tog dana, te nedelje, tog meseca, ove godine, to mora da dođe do ušiju svih građana Srbije preko RTS-a, javnog servisa koga svi mi plaćamo. I to mora da bude uslov za koji ne može da se preskoči da bismo izašli na sledeće izbore.